Dragi moji, dobar dan. U današnjem videu vam pokazujem na koji način možete da pripremite svojim ukućanima, prvenstveno deci, zdrav obrok, sve zajedno sa dezertom. Ovo je obrok koji je bez brašna i bez šećera, odnosno ovaj dezert koji ćemo pripremati. I vidjet ćete neke ideje kako ja pripremam sada hranu svoje deci kada želim da se oni hrane što je zdravije moguće. Ovdje imam 30 grama leblebija pečenih, 30 grama oraha, jednu kašičicu cimeta, 60 grama ovsenih pahuljica, oko 50 ml mlijeka. Će nam još biti potrebno 250 grama kuvane bundeve ili tikve, zavisi kako je ko zove, i dva jaja. Sada pripremamo dezert. Vidjet ćete, vrlo se jednostavno priprema. Umjesto ove kuvane bundeve možete da koristite, na primjer, banane ili neko drugo voće. Sada smo ove suve sastojke samleli i sada ću dodati mokre sastojke, znači oko 50 ml mlijeka. Ovdje ima možda malo više, ali 50 će biti sasvim dovoljno, dva jaja i, kao što sam rekla, 250 grama kuvane bundeve. Ova smesa će nam biti potrebna za praktično dve vrste dezerta. Jedna su vafli, kao, znači nešto poput bakinog kolača, samo zdravija varijanta. A od drugog dela ove smese ćemo pripremiti nešto što mnogi od vas možda znaju iz detinjstva. U pitanju je švarn. To su zapravo propale palačinke. Tako je nastao taj dezert kada jednom kuvaru nisu uspjele palačinke i on ih je onako iscepkao i dodao još neke sastojke unutra i to poslužio kao potpuno novi dezert. Od tada se na taj način pripremaju te, da kažem, propale palačinke i eto, mnogi su ovo jeli u detinjstvu. Meni je mama pričala da je ovo zaista često jela, ali od običnog testa za palačinke. Ja ću sada napraviti od ovoga i ovo sam prvi put pravila svoje deci da vidim kako će oni na ovo reagovati, pošto ako ste gledali moj prethodni video, uspješno sam ih, da kažem, tako skinula sa šećera, tako da im sada pripremam zdrave slatkiše i sama se učim i gledam šta bi oni to jeli, šta je to što bi im se dopalo. Tako da, eto, ovog puta sam pripremila ove dve varijante da vidim koja će bolje proći. Gledajte video do kraja da pogledate kako sam im servirala večeru sve zajedno sa ovim dezertom i koje još imam savjete za vas. Ovako, znači ovo drugi deo ove smese sam iskoristila za ovaj švarn. Znači to su ove, da kažem, iscepkane palačinke. Bukvalno celu smesu sipate u tiganj i u to dodate parčence maslaca. I to će se sve zajedno tako lepo propržiti. I evo, smesa je sada gotova. Ovdje imam dve iseckane banane, negde oko 150 grama malina iz zamrzivača, ali još uvek mogu da se nađu sveže maline. Pa eto, ukoliko možete da ih pronađete, vi koristite i sveže. I sad ću u ove staklene posudice stavljati ovako banane u krug. Ideja mi je da napravim nešto što će izgledati neobično i samim tim će deci biti zanimljivije i veća je šansa da ću uspjeti da im uvalim ovo kao neki zdravi slatkiš, pošto još uvek se dobro sećaju onih ukusa, onih pravih slatkiša sa šećerom, čokoladom i tako dalje. Tako da, evo, još uvijek smo u nekoj tranziciji na prelazak, u prelasku, znači, na ove zdravije varijante. Stavila sam, znači, banane okolo, zatim malo ove smese, malo oraha i u krug ću staviti ovako maline.
dve, tri banane, odnosno dva, tri koluta banane od ozgo i posuću cimetom. Pošto imam troje dece, za svakog ću napraviti po jednu ovu poslasticu. A poslužit ću im i one vafle i gledajte video do kraja da čujete kako je koja poslastica prošla. Znači, tri koluta banane od ozgo i možete da posvete cimetom. Lepo izgleda i zaista mislim da je odlična ideja. Umesto oraha možete da koristite badem, lešnik ili šta god vi želite. Moje deca obožavaju maline, pa sam ih nekako nagurala što više. Ako to niste uradili, pogledajte moj prethodni video. U pitanju je video sa naslovom Kako sam svoju decu skinula sa šećera. Mislim da je zaista korisno i poučno za današnje roditelje čija deca jedu puno slatkiša, okružena su slatkišima, kako da se vi kao roditelji izborite sa tim. Imam tu neke savete kako sam ja to konkretno uradila. I evo vidite kako ovo izgleda. Sada ću napraviti još dva ovakva deserta, znači banane ređem prvo ovako u krug i na dno, a zatim stavljam ovaj švarn od ovsenih pahuljica. Malo oraha, maline u krug. Dva, tri koluta banane u sredinu i od ozgo cimet po želji. Za večer, odnosno zapravo ovo nije klasična večera, ovo je ono što bi Englezi nazvali supper. Znači to bi bilo nešto između vremena kada se ruča i kada se večera. Moje deca dolaze negde oko 4-5 kući iz vrtića i dođu prilično gladni i onda sam rešila ovako da im spremam ovako neku zdravu poslasticu ili voćnu salatu ili nešto ovako. I nešto što liči na ručak, samo ja to nazivam večerom, i to što im pripremim im stavim svakome na sopstveni tanjir i kažem da je to večera, znači to ima da se jede. Nikoga ne primoravam od dece da sve to pojede ili da pojede konkretno nešto iz tanjira, nešto ne, nego im kažem to ima. Evo vidite kako to izgleda. Znači ovdje imam ćevape od junećeg mesa koje sam bez masnoće ispekla u rerni. Krastavac koji je iseckan, to je za sada jedino povrće onako koje sveže žele da jedu. Ovdje imam jedan ovaj waffle sa strane i imam makarone u koje sam stavila i grašak. Da ima to, pokušam da podvalim još malo povrća. Evo vidite kako desert izgleda i da vam kažem na kraju, vafli su prošli katastrofa, ali su se ove poslastice gdje je bio ovaj švarn sa voćem razgrabile i definitivno da ovakve slatkiši prolaze kod moje dece. Eto, ako imate neke predloge za neke zdrave varijante slatkiša, ja sam otvorena za to, pošaljite mi vaše ideje. Ljubi vas vaša Milica, nadam se da sam vam sa ovim videom malo pomogla. Biće ovakvih videa još na mom kanalu, osim tradicionalnih recepata na koje ste navikli i kojih će i dalje biti. Biće i ovakvi recepti šta to ja zdravo pripremam svojoj deci. I bit će tu recepti koje ja jedem na ovom mom programu za odvikavanje od zavisnosti od šećera i brašna, generalno hrane i prejedanja. Više o tom programu možete da pronađete u Facebook grupi Mi se hranimo po pravilnim linijama.
Pronađite me na Instagramu Mica Donja Crta Mihajlović, na YouTubeu Milica Mihajlović i na Facebooku Milica Mihajlović stranica. I informacije o ovom načinu na koji se ja hranim. I ukoliko želite vi da se priključite, znači grupa na Facebooku Mi se hranimo po pravilnim linijama. Hvala vam na pažnji, vidimo se vrlo brzo. Prijetno!